Zdravo svima. U ovom videu pokazat ćemo kako se kreira neka web aplikacija na Heroku platformi, web platformi. Odnosno, prvo ćemo kreirati kostur aplikacije na lokalu. Konkretno pokazat ćemo kako se kreira aplikacija koja se zove Logo Creator i koja služi da omogući da korisnik odabere sebi logo, da napravi sebi logo, da ga edituje, da može da ga se sačuva i da ga kasnije preuzme. U prethodnom videu pokazali smo kako se kreira naslovna strana. Evo vidite ovde folder gde se nalazi ono što je pokazano u videu, gde je aplikacija urađena samo, znači front-end deo, pomoću jezika HTML, CSS i korišćena je biblioteka jQuery. Sada ćemo to uraditi pomoću Django frameworka. Napravit ćemo novi folder, pogledat ćemo uputstvo za kreiranje aplikacije. Dakle, ovde vidimo na uputstvu ono što prvo treba da uradimo, a to je da instališemo Django framework. Pokrenut ćemo command prompt kao korisnik i zatim otkucati sledeću komandu. Može i kao administrator, ali mi ćemo, evo, zatvorili smo prozor i sada ponovo pokrećemo kao korisnik i kopiramo ovaj kod da bismo pokrenuli instalaciju Django frameworka. Sledeće što ćemo da uradimo je da kreiramo folder, root folder projekta i neke fajlove koje možemo automatski da kreiramo sa sledećom komandom. Ovde vidimo sada kako glasi komanda, dakle koristimo Django admin, zatim startup project i onda ovo my project treba preimenovati u naslov vašeg projekta. Otvorit ćemo command prompt i dovešćemo nad direktorijuma, znači direktorijum gde želimo da se nalazi ovaj projekat. To je u mom slučaju repo 5 direktorijum, ovde već imamo, ovde postoje već neki projekti, evo vidimo ovaj koji smo u prethodnom videu kreirali, Logo Creator osnovni, sada će ovde posle izvršenja ove komande da se automatski kreira novi folder. Kopirat ću ovu komandu. Naravno, prvo moram da promenim direktorijum, da bude repo 5, odnosno ovaj nad folder. Kopirat ćemo adresu. Evo. I sada možemo da kopiramo komandu. Umesto my project daćemo naslov projektu Logo Creator. Kada pritisnemo Enter, pokrećemo instalaciju. Evo sad ćemo da vidimo šta se desilo. Evo vidite da ovaj folder nije postojao, znači kreiran je folder koji se zove Logo Creator. Unutra postoji manage.py file, pomoću koji ćemo koristiti kada budemo neke komande zadavali u command promptu. I podfolder koji se zove isto kao i, znači to treba očiti da je isti naziv podfoldera kao i ovog glavnog foldera. I tu moramo imati ove fajlove koje vidimo. Ono što je nama ovde bitno, settings file, možemo da ga otvorimo pomoću Notepad++. Dakle, sva podešavanja vezano za aplikaciju ubacivat ćemo ovde. Ovde vidimo koje su automatski instalisane aplikacije. Svaku novu aplikaciju
koju budemo unutar ove glavne aplikacije, da kažemo, instalirali, morat ćemo da upišemo ovde između ovih zagrada. Podešavanje template-a, vidimo ovde baze podataka i tako dalje. Objasnit ćemo svaki korak kada budemo upisivali. Uglavnom, treba znati da sva podešavanja idu ovde. I u uputstvu takođe vidimo ovo što smo sada kreirali, My Project, koji u našem slučaju zove logo kreator. Evo vidimo ove sadržaje unutra, manage.py, onda My Project, dakle isto ime kao i root folder. Dakle, u našem slučaju zove se logo kreator i u okviru njega se nalaze ova 4 fajla. Ovo što piše ovde je malo drugačije, dakle nije get moj logo, nego logo kreator. Fajlovi koji se nalaze init.py, settings.py, URL-ovi počinju od ovog fajla, dakle linkovi koji su potrebni u okviru projekta i određene funkcije koje se pozivaju, pozivaće se preko URL adresa. Ovaj naš projekat može da se sastoji od više modula. Svaki put kad kreiramo novi modul, on ima sopstveni URL fajl. Ovde se samo linkuju ti pojedinačni URL fajlovi za pojedine aplikacije koje budu instalisane u okviru ove što smo sada kreirali. Što se tiče baze podataka, ovde vidimo podrazumevano SQLite bazu podataka i podatke vezane, znači name, user, šifra, host, port i tako dalje, vezano za tu bazu. Mi to možemo promeniti s obzirom da ćemo koristiti SQL, PostgreSQL bazu. Kasnije ćete vidjeti kako. Dakle, komentari u Pythonu se dobijaju tako što se staraba stavi na početak reda, dakle ovo je iskomentarisano kao da ga nema. I ovde umesto ovoga treba dodati sledeće redove da bismo povezali sa PostgreSQL bazom podataka. Naravno, što se tiče šifre, ne treba staviti ovu ovde. Šifru treba staviti neku vašu. Ovde je sakrivena, postoji šifra, ali je sakrivena. U failu settings treba podesiti debug mod, znači dok god se razvija aplikacija. Dakle, postaviti vrednost na true. Već namešteno podrazumeva vrednost na true. Da bismo startovali server na localhostu, moramo da otkucamo sledeću komandu. Inače, sada komande kucamo u folderu, u root folderu. Znači, kad pokrenemo command prompt, moramo uvek dovesti do root foldera aplikacije. Evo sada da vidimo šta će se desiti kada otkucamo sledeću komandu. Trenutno nije root folder, dakle ovo je onaj NAT folder. Moramo prvo da promenimo na root folder aplikacije, dakle evo ga, logo kreator, kopirat ćemo adresu. Sada se nalazimo u tom folderu i sada radimo ono što sam malo pre. Dakle, kopiramo sledeću komandu. Na ovaj način pokrećemo na lokalu server. Kada otkucamo komandu python manage.py run server, pokrenut ćemo server. Evo vidimo ovde informacije. Sad, ovde se zahteva zbog baza podataka da su urade migracije na bazu. Trenutno stoji baza SQLite, kasnije ćemo promeniti u PostgreSQL, a možemo da uradimo to i odmah.
Ostavit ćemo ipak promenu baze za kasnije. Sledeće što ćemo da uradimo je da kreiramo file u root folderu koji se zove requirement.txt i tu moraju biti navedeni svi programi koje je potrebno instalirati da bi web aplikacija mogla da funkcioniše. To nećemo ručno uraditi, već ćemo koristiti komandu za to, koju vidite ovde. Dakle, kopirat ćemo ovaj kod. Pre nego što to uradimo, s obzirom da smo startovali server, proverit ćemo da li se pojavljuje naslovna strana. Server se pokreće na portu 8000, evo ovde vidimo. Znači, kada na ovaj način startujemo server, podrazumevani port je 8000, adresa 127.0.0.0.1, to je zapravo localhost, tako da mi zapravo root folder dobijamo u brauzeru, evo otvorit ćemo brauzer, i otkucat ćemo localhost, dvotačka i naziv porta, odnosno broj koji označava port je 8000. I evo vidimo kako izgleda podrazumevana naslovna strana koju ćemo mi naravno da promenimo. Dakle, to za sada funkcioniše. Vratimo se dalje na onaj postupak koji smo rekli, dakle da napravimo file requirements.txt u okviru našeg projekta. Sada moramo da se vratimo na Ctrl+C sam pritisao i isključio sam server, vratio sam se u folder, u root folder i otkucamo sledeću naredbu. Pip freeze strelica requirement.txt. Pritisnemo enter. Evo da vidimo sada efekat. Dakle, evo ga, automatski kreiran file requirement.txt, otvorit ćemo ga. I vidite ovde sve potrebne projekte koji moraju biti instalirani da bi Django aplikacija funkcionisala. Takođe vidimo i verzije. Sad možemo kreirati više aplikacija koje se nalaze u okviru ovog našeg projekta. Na koji način? Pa ovde vidite komandu koju treba otkucati da bi se kreirala, recimo, aplikacija koja se zove u ovom slučaju naslovna. Znači, ovo je naziv te aplikacije. Dakle, Python manage.py startup i onda naziv aplikacije koju želimo. Posle toga kreirat će se podfolder u rootu projekta i ovo će biti fajlovi koji će biti automatski kreirani. Dakle, takođe init.py, admin, models, test i view. Ono što ovde treba uočiti, models, dakle, fajlovi su podeljeni po sledećem principu. Znači, da bi aplikacija bila dobro kreirana, moramo da razdvojimo model, view i template. Dakle, one klase koje su povezane sa bazom podataka i pomoću kojih se kreiraju objekti, bit će u modelu, a onaj vizualni deo aplikacije bit će u okviru view-a. Dakle, HTML fajlovi koje smo kreirali, recimo, kad smo kreirali naslovnu stranu, bit će, zapravo predstavljaju view, tako to je ono što vidi korisnik i bit će definisani u okviru ovog fajla. Odnosno, bit će definisane funkcije koje će pozivati odgovarajući template. Vidjet ćemo kasnije šta je template i kako se on kreira. Kreiramo sada aplikaciju, evo kopirat ću ovaj kod. Dakle, moramo poći od root foldera i onda
pokrenemo sa ovom komandom kreiranje aplikacije. Evo da vidimo kako to izgleda, šta se desilo. Dakle, logo kreator podfolder je bio kreiran kad je kreiran projekat, a ovo nije bilo, znači folder naslovna. I unutar njega vidite fajlove plus folder migration, znači to se tiče baza podataka. Dakle, tu su one promene u bazi upamćene koje će biti pokrenute. Projektu na neki način treba dati do znanja da postoji ova nova aplikacija. Dakle, u settings failu imamo deo gde su nabrojane instalisane aplikacije. Ovo ovde je bilo, dakle treba dodati naziv ove sada aplikacije, to jest naslovna. Dakle, idemo sada u settings. Settings se nalazi u ovom folderu logo kreator, evo ga settings. Instalisane aplikacije, treba dodati znači i naslovna, stavit ćemo zapetu da bi neku sledeću aplikaciju mogli da dodamo.